da pređemo na pitanja, pa ćemo kroz pitanja verovatno se dotaći i toga. Dakle, evo da počnemo od vas. Pita jedan gledalac, prilikom zapošljavanja, odnosno konkursa, potrebno je da saglasnost da i predstavnik sindikata. Šta se dešava u slučaju kada u jednoj školi ima više sindikata? Da li vam treba većinski sindikat ili... Ovde samo imamo u jednoj školi takav slučaj, to je u Desimirovcu. Tako da, kako kaže moj predsednik sindikata, nema nikakvih problema, kaže koleginici iz ovog suprotnog sindikata, sve što traži direktor, on i potpiše. Dakle, u Kragujevcu je većinski vaš sindikat? Apsolutno većinski. Ne naš, na Unija. Kome pripadate vi? Tako je. Da li će se gospodin načelnik baviti zakonitošću rada u dečijoj ustanovi Nada Naumović i zapošljavanjem u njoj? Predškolske ustanove su dominantno jesu pod nadležnošću školske uprave, ali u smislu stručnosti rada, a zakonitost rada pripada iza škole, pripada prosvetnoj inspekciji. Prvo gradskoj prosvetnoj inspekciji i u drugom stepenu republičkoj prosvetnoj inspekciji. Pita jedan gledalac, to je verovatno za vas pitanje, zašto svi direktori koji imaju slobodna radna mesta zašto ih nisu prijavili da na njih budu raspoređeni nastavnici? Da li imate takav podatak? I vi tvrdite da ih ima. Pa ajte, recite gde je to. Dobro, malo je ružno da se prozivam ovde u ovoj emisiji, ali desilo se. Pa to nešto tajno. Pa nije nikakva tajna, ali... Ne prozivamo nikog, nego govorimo o tome. Dovoljno da kažem da ću za svaki takav slučaj da... A u kojoj se to školi desilo? U osnovnoj ili u srednjoj? I u osnovnim i u srednjoj. U kojoj? U nekoj gradskoj školi? Jeste, i u gradskim školama i u prigradskim školama. Evo, ali vidite sada i vi mistifikujete, ispada da je to nekakva tajna. Pa ne želim nikom da prozivam sad ovde, malo je ružno. Načelnik ima spiskove sa imenima ljudi koji nemaju pun fond časova. Dakle, to je nešto što je potpuno javno i trebalo bi da bude transparentno. Reći vam šta je problem meni glavni. Vidite, ove spiskove imam i ja. Nisam i sad trenutno ponosan s ovom, nisam i ja član te komisije. To su isti spiskovi, naravno. Radi se o tome da spiskovi su ovde ljudi koji su prijavljeni da nemaju dovoljan broj časova. Međutim, potrebe koje u školama postoje nisu prijavljene. I sada meni je najvažnije da li ljudi uzimaju kao te potrebe, da li popunjavaju sa ovih spiskova ili sa nekih drugih spiskova. To je ono što mene interesuje i to želim da proverim i zato ne želim sad ovde u emisiji da govorim o tome napamet. U kojoj to školi nisu prijavljena slobodna radna mesta? Nisu ni u jednoj. Nisu ni u jednoj. Ma šalim se, svega 20 i nekoliko. U mnogim školama nije prijavljeno. Najmanje 10-ak, eto, toliko mogu da kažem. Vi kao sindikat da treba da radite kontrolu toga i da to iznosite u javnost. Ne, nećemo iznositi u javnost. O tome se radi. Ne, obavestit ćemo inspekciju i poslat ćemo inspekciju te škole. O tome se radi. Zašto bismo obaveštavali javnost? Šta sad, treba direktor kao da crveni? Ne, treba da odgovara. Treba da bude sankcionisan zbog toga. Kaže jedna, verovatno profesorka, dobila sam rešenje na 90% plate, nisam dobila rešenje za prestankom potrebe za moje radno mesto, da li ću ja dobijati punu platu ili ću dobijati platu po rešenju od 21. septembra? Jeste razumeli? Ja sam razumeo pitanje. Kolegica je dobila fond, imala je pretpostavljam 100%, ali ima 90%. Da. Ako je dobila 90%, će po tom rešenju raditi. I primati platu, ona je pita za platu. Ne može neko dobiti dva rešenja, može dobiti jedno rešenje, to je u tom fondu. Sad ne znam drugi deo. Pretpostavljam da je koleginica izgubila tih 10%, a sad samo ja ne znam, nemam podatak da li je ona bodovana, pa na osnovu rešenja direktora, odnosno rešenja komisije, na predlog komisije direktor izda to rešenje od 90%, ili je to rešenje njoj izdato na osnovu neke samovolje direktora. Ona kaže da je 21. septembra dobila rešenje. Pa ona je dobila rešenje, ali na osnovu čega je dato to rešenje? Znači, ali na osnovu predloga komisije direktora. Ukoliko je direktor to samovoljno napisao njoj, sa 100% na 90%, on ima pravo da uloži prigovor školskom odboru. Prvo, ono što moramo da kažemo, ona nije mogla da dobije rešenje 21. septembra, ona rešenje mora da dobije pre početka školske godine. Svi su dobili do 15. septembra, tako da znam ja. Svi dobiju 15. septembra, pa i ja. Ako ćemo iskreno. Evo, pita, i to zaista jeste pitanje, jedan gledalac, kome treba da se obrate profesori koji rade na zamenama 15 godina za pomoć pri zapošljavanju? Inspekciji. Za zapošljavanje? Da. Neko ko radi 15 godina treba još
pita kome da se obrati za pomoć da ga neko Ne znam zaposli. baš za takav slučaj za 15 godina, ali ima ljudi što su na zamenama po 5 i više godina, nažalost. Na istom radnom mjestu ili različitim radnom mjestu. To je razlika. Pa, u istoj školi predaje isti predmet i on obično radi na različitim radnim mjestima. Sad zameni jednog, sad zameni drugog, razumete? Njihov status je zaista delikatan. Sad čekajte da vas pitam sada konkretno pitanje. Dakle, profesor radi na zameni u jednoj školi, menja recimo nastavnicu koja je otišla na porodiljsku bolovanje. On radi u tom odeljenju na zameni na određeno vrijeme. Otvara se slobodno radno mesto i direktor na to radno mesto prima čoveka nekog sasvim drugog trećeg. Mora sa liste. Ne, razumem sad. Ne vezano je sad za to, nego... Da li on ima nekakvu obavezu da primi vas? vas? Prvo ta koleginica... Dakle, to zavisi samo od volje direktora. Ne, pa nemoj, samo trenutak. Kako nije? Ne, ja vas pitam. Na predlog Samo, ne. Koleginica je prvo primljena na to radno mjesto na kome radi po konkursu. I ona je primljena po konkursu do povratka radnika sa poljskog osnova. A ovo drugo radno mjesto možda primi nekog na 2 mjeseca po hitnosti postupka odmah, ali mora da se raspiše konkurs, to pretpostavljamo da sada uzmemo ove liste, i ta koleginica može da konkuriše na tom konkursu i da bude primljena. Može, ali ne mora. Ne mora da bude. Niko, to je dakle pravo direktora da vas primi. Nije pravo direktora, on mora prvo da pita školski odbor za mišljenje, međutim, vrlo često se desi školski odbor daje jedno mišljenje, on odluči nešto drugo. Sad to baš i nije pametno direktorima da rade, ali dobro, neki to rade. To je pravo direktora škola. Evo, nažalost, naše vrijeme je isteklo, bavit ćemo se ovom temom, ovo bi valjda trebalo da uvek bude aktualna tema, nismo pričali o inkluziji, ali bit će prilike, pričat ćemo i o tome, ali da pustimo, da vidimo da li će to uopšte malo zaživjeti. Ne, nismo pričali o temama kojima se razmilazimo, ne samo onima da se slažu. Bilo je malo i razmilaženja. Vrlo malo, imali smo mi dosta tema gdje bismo mogli da... Utoliko bolje, dakle, bit ćete ponovo naši gosti tokom ove nove sezone. Vi ste gledali Stanje stvari prvo u novoj sezoni, dakle, od sada svakog četvrtka u 20 sati tu smo sa vama. Do sljedećeg četvrtka, sve najbolje.